Ti lako, ale, ale, kupi si nako. Neki mi kažu da učim engleski jezik, da će više da me gledaju. Ali to je sve relativno. To je sve relativno i taj engleski jezik. Što mora da učim engleski kad ja dovoljno, meni srpski u Srbiji dovoljan. Kako si ti, drugarice? Ne daj se, generacijo! E ono, ne da te upropaste ovi materialisti. Nije lako. Ceo dan si u pekari. Ceo dan. To nije java, to nije san. Ceo dan. To nije java, to nije ni san. Živiš ovde, ali mrkli je mrak. Ali ona žena ide u brak. Ona hoće da rodi dete, a ovaj ne može da napravi. Sterilanje! Sterilanje, čovječe! Pruži ruku, kao bratu brat. Pruži ruku, šta će ti rat? Kako ti? Evo, ja hoću da se malo, da dam sebi odušta. Da se opustim. Da se opustim, jer ovo sve što mi je, sve što stege. Znači, ovo, duša hoće da izađe iz tela, a ti ga držiš u kao... E, da. I onaj Nikola Simić se razbesneo, ovaj mu napisao pravila za mesec maj u WC, ono, a on kad je svideo i smučilo mu se i morao da probije ona vrata. Mo koja pravila u sred stana, čoveče, a on ide na posao, mora da ide u WC. Da. I nikako, i onaj, i svi uđu kod njega, i onaj što je rekao da ima stan, ono, on kaže, ma koji stan, ja nemam, ja se, kaže, dobro je u ovoj 9 kvadrata kod ove devojke. A on je samo jedva čekao da uđe. Kaže, dobro je, kaže, dobra organizacija, kaže. Jo, šta se radi? Japansko. Ne možeš ti nikad da tako su ga zvali, ono, nastavnik japanskog, je tako? Japanski. Ne, ali nije bio normalan. Nije bio normalan. Ne. Ćao, krompir sam ti dao. Samo jedno. Ćao, kukuruz sam ti kuvo, a ti nisi jela, pljeskavicu si htela. Hoćeš preko leba pogačice? Pa ne može, drugarice. Mora prvo da jedeš pomfrit, pa onda pljeskavice. A ti hoćeš i pomfrit i pljeskavice u isto vreme. Pa se prejedeš. Zao. Živo kukuruz. I Tom Cruise. Ne. Nije ti lako.